Tamara Đurić nedavno je doživjela neprijatnost kada je njen automobil, kako ga ona zove, Mezimac, u potpunosti smrskan u saobraćajnoj nesreći, a ekipa emisije Paparazzo lova uhvatila je starletu u poseti automehaničara gde se jasno mogao videti kako izgleda njena uništena mašina. Kako je izjavila, skupocenim automobilom nije upravljala ona, ali i da povređenih na svu sreću nema. Ipak, kako se može videti i u paparazzo kadrovima, šteta je ogromna, a prizor besne mašine je sve zgrozio. Podsjećanja radi, Tamara je automobil marke Mercedes G-klasa kupila 2017. godine i za njega je iskeširala 120.000 evra. Za apsolutno havarisan automobil kojeg je starleta obožavala, sudeći po snimcima, pomoći nema. Međutim, izgleda da Đurićeva i ne mari mnogo, jer je brže bolje prešla na novu luksuznu mašinu, doduše znatno manju, ali takođe marke Mercedes, modela GT43, a njegova cena je takođe tričava 90.000 evra.